pravno, a još važnije i faktički, na delu je okupacija teritorije na kojoj je živeo srpski narod. Sada imamo i faktičko stanje. Taj Schmidt je okupacioni upravnik. I ništa drugo. I ništa više. I ništa manje. Svi ostali njihovi akti koje donose služe da se dezavuiše i da se zamaskira ta činjenica, da se daje privid nekakvom legitimitetu i legalitetu. Taj sudski postupak, samo jedno od sredstava neoružane borbe i političkog uklanjanja neposlušnih predvodnika srpskog naroda. Tako treba posmatrati, jer to u svojoj suštini to jest. Nema tu nikakvog pravnog postupka, jer da bi se neki postupak mogao nazivati pravnim, on mora u svom izvoru da bude legitiman i legalan, a to ovde nije. To je puko sredstvo političke borbe koje se čak može pretvoriti i u fizičku likvidaciju Dodika. Jer tako se počinje. Ovakvim napadima, pravnim napadima, zloupotrebama, pa se preti hapšenjem, a onda prilikom hapšenja može da usledi likvidacija. Prema tome, to danas kome nije jasno, taj ili je potpuni diletant, ili je zlonameran. Nema tu trećega.